Jel? Ja ne razmišljam o tom iskreno. Nekako nemam akcenat na tome da ova osoba me sad gleda, zna me, poznaje me, ali se to osjeća. Definitivno, ja sam samo obična osoba kao i svi. Naravno, sa poslom kojim se bavimo dolazi određeni teret u tom nekom smislu da smo svesni da nas ljudi posmatraju, da smo svesni kakav utisak želimo da ostavimo na nekoga. Mislim, naravno nije to uvek u našim mislima, ali prosto imamo jednu određenu dozu odgovornosti kako se ophodimo prema ljudima, da li ćemo nekome pokloniti par minuta svog vremena, da li ćemo mu se osmehnuti i imati vremena za tu osobu ili ne. I mislim da je to jako važno nekome, nekad i popravimo dan. Mislim da to nosi naš posao, ta neka poznatost koju imamo, jel, u sklopu našeg posla. Mislim da toga treba budemo svesni i da samim tim vratimo tim ljudima to što su nas prepoznali, ajde na neki način to tako da kažemo. I da ako nas zamole za fotografiju, da to i ispunimo onako sa nekom dozom srdačnosti ili ljubaznosti. Nismo uvek u tom raspoloženju, naravno. Ali ja se potrudim da oni to ne osjećaju.